Dobro večer, zovem se Izet Komić, poznati kao nadimkom Koma. Gospodine Komić, rođendan vam je za par sati. Nije dobra nova godina u svakom slučaju. Koliko vas je tu? Možete li ući u kuću uopće? Mogu ući u kuću, samo još nije sigurno. Ispucala je dosta i može se živjeti u njoj, ali sad kako tako, nemam pojma. Ne znam. Rođendan mi je krasan, vidiš kako mi je rođendan. Koji je to rođendan, rekli ste mi nešto, 30? Bar da je, 61. 61. rođendan? Da. Ovako, rekla mi je vaša supruga da su tu i unučad, to su vaša ili... Ja imam sina jednog u Njemačkoj, to su ove susjede unučad. Ja sam supruga sami tu doma, a mali mi je sin mi je u Njemačkoj sa suprugom. Kako ste preživljavali zadnjih 3 dana? Ovo je treći dan vani u autu. Mislim, ja odem nekod u kuću, upalim centralno i tako. Imate li hrane, vode, treba? Imamo sve, stvarno svaka čast na pomoći. To je odmah su, svako ujutro, bilo koje doba, noći, dana, sve. Onda prvi dan je bilo najteže, trebalo je vode i struje, nismo imali cijeli dan i ni voda. Voda nije valjda za piće, ne znam, jednostavno lud sam više, ne mogu. Ne da sad da kažem. Ja, vidjeli ste grad kak je, došli sam u grad i jednostavno suze same krenule. Ne, to je katastrofa. Još bi rađe jedan rat prošao nego ovo doživio. Ja, to je... Slike su stvarno strašne tamo. Katastrofa. Imam prijatelja puno u Strašniku, on je isto, ne mogu doći ni do jednog kontakta osim ovoga maloga Jose Pejakovića. Ne znam, evo, kažem vam. Kogo zoveš, ne javlja se. Dobro, nismo se ni mi javljali. Zvali rodbine, sestre, Francuska, Pariz, Moskva, ovo ono, a šta vredi kad ne. Svi nude pomoć, a šta me, ko mi može pomoć? Niko. To je tako. Svi su izvan. Vi ćete obnavljati kuću, ona je obnovljena? Ne, ona, to sam ja sve sam radio. Kajem ti, ona je izvana dobra, samo što je unutra isfogirana, popucala. Mogu ja u njoj biti sad? Sad koliko je to sigurno... Dakle, svakako ćete morati sačekati statičare prije. Da. Ja sam sad u njoj, ali ne spavam. No, možda ću spavati, ne znam. Ako poludim, onda ću spavati. Da. Dajte mi recite, planirate li ići u Njemačku sinu? Ne, nema šanse. Ja odavde mogu samo na nosilima izaći van. Nema šanse. Ja sam bio u Njemačkoj 2 godine, pa... Nije to za nas, za mene barem. Prestar sam ja za to. Očekujete li, mislim, tu je sad malo prije prošla i policija, očekujete li da bi neko kroz par dana da bi mogli doći vatrogasci i pomoć vam pregled kuću? Pa ne znam ja, kad dođem na red, pa ne mogu ja sad tražiti nekoga da mi dođe ti procjenitelji, ne znam nija šta. Jeste se prijavili da? To ćemo sutra, posle nove godine drugoga odraditi sve. Poslikali, rekli su da se poslika sve i sve štete, ovo ono i tak. Drvar nam je jedno dole srušena. Skroz. Kuća je dobra. Mislim, dobra. Dobra je izvana ovako. Juče sam popravljao crep u 2 navrata. Ti mali ti detonacije te digni. Ali dobro, nije razbijeno ništa, pa se može popraviti. Inače, veće kvarove. Niti imaš kako, niti imaš gdje kupiti, ni to, ništa. To je tako. Gdje ste bili kad se dogodio ovaj zadnji potres? U kući. Kako je to bilo? Sinuljalo jako? Krenuo sam na vrata, vrata su mi bila na drugoj strani, a fakat vrata su tu, ali ja sam ušao tamo na vrata, tako me bacalo. Ne znam, kažem vam, ja bi još jedan rat prošao nego ovo doživio, ne znam, to jednostavno moram priznati da sam se baš popravo ustrašio. Evo. Hvala vam puno, gospodine, žao nam je što ovakav rođendan slavite. Da, ja, da. Ali mislim da su dečki našli neku kapu Hvala. Tu za vas. Jesi mi našli kapu? Nismo, nema ni jedna moška kapa. Ni čak ni ženske. Čao nećeš. Vrati koma kapuljaču na glavu. Čekaj.